I pozdrav ljudi moji dobri, dobrodošli u novi video, evo, posle onog terabajta koji sam igrao pre neki dan, ne znam ni ja kad tačno, nisam dugo igrao Lesterove misije, a meni se njegove misije sviđaju, da li je realno, brate, desi Lestere, idi u pičku materinu, daj nešto da se radi Lestere, ajde. Hello, what can I do for you? Okay, I'll text you the details. Come on, send me the details. Okay, Lester je rekao šta je imao. Crime scene. Okay. Ovo ćemo. Idem sam. Jest. Aj, jebi ga, zaboravi da stavim hard. A što mrzim kad žurim, brat? Izvinite ljudi, neće biti hard. No dobro, šta je tu je? Ovde je neka krimi scena u pitanju. To jest, mesto zločina. A jedi govna bre, majmune, jedan pička ti materina, nisam ni seo u kola, šta si lego rasiram, ti izbušim sad po švajcarski sir. Dakle, idemo da vidimo šta treba se uradi, u stvari znam, treba neki cash, ja mislim da ukradem. E sad, pošto ja ne volim kad ima mnogo da se puca s policijom i vojskom, ja ću da probam samo da uletim sa kurumom i da drpim taj keš i sedam u kurumu i paljba. Oni nemaju teško naoružanje, tako da ne bi trebalo da mogu da me ubiju. Kuruma će da izdrži taj pritisak. Tako da, probat ću tako, nemam pojma. Okej, okay, još malo. Da, crime scene ili ti mesto zločina je iza onog kluba. Igrao sam pre misije iz mog kluba, tako da ako ste naleteli na neku misiju pljačka kazina. Ja imam kazino tačno. Kupio sam kazino tačno tu gde je ta crime scene. Da. That's it. Okej. Sad ćemo da se okrenemo. Znači sad ćete da vidite kako sam ja to zamislio. O, ovaj ovde nisam ga vidio, jebem ga u usta. Okej, okay, još malo. To je to. Dakle, ako imate kurumu, ovo vam je ubedljivo najlakši način za ovu misiju. Znači, ne postoji lakši način od ovoga. Sem, naravno, ako hoćete da ubijete 50 policajaca. Goodbye, my friend. Don't see me, don't see me. Oh, no, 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 Kelly. Ciao, Kelly. Ciao, Kelly. Aj, malo ovde možemo sačekamo. Šta se ovde desilo, brad? Okej. Okay. Uleteo sam na mesto zločina i ukrao gomilu love.
Jeboti moron mater. Okay. Wrong turn. Opala! Gdje se čuje ovi policajci? A, nije ovo policajci, ovo je. Hitna u pomoć! Sorry, hitna. Lester's warehouse. Okay. Biće parica. Kome sad juri ovi crveni, brat? To nije murija. Okej. Okej, ljudi moji, to bi otprilike bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio video, znate šta treba da radite, ako nije. Hvala vam na gledanju. I opet ponavljam, ako znate kako nešto da popravim, što ne valja, vi pišite u komentarima. I još jednom, hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav i ćao.